točka sam nekakve moramo samo kažem seksi ikona 90-ih tipa, došli na podršku kada isto seksi. Ajde, dobro. Ove, moram da prvo kažem da sam mnogo ne govorim. I privatno i ovako poslovno, mislim da je jedna jako, jako vredna žena, pevačica, žena koja apsolutno zaslužuje da na samom vrhu, jer puno, puno, puno ulagala u svoju karijeru i ja to mnogo državno pozdravljam. Mnogo mi je drago da je u ovakvim vremenima odlučila se na tako veliku stvar. Ja ne bih imala pravo da nastavim malo, ali joj svaka čast. Šta još da kažem? Mislim, sada je mnogo dobro vidjeti čovjek. Ja sam baš sam neki ponosan na nju kao žena. Znamo se tu, baš se dugo znamo, bukvalno ono, kad se te pojavilo, sad se sretavilo se po događaju. Ajde, mi se kad njima i priče tamo priče. Da, što je bio prvo. To, da nam se priče. Nazvo, mrvo, nazvo. Nazvo. Evo nam to. I pao, vamo. To je to, to je to. Parkiraj se. Dobro. Ovo sam odgovorila. Lepo mi višiš, lepo je parkno malo. E, pa znaš šta, ovaj, ja sam ti kažem, ti nekako da se dobiti spremala, ja sam to nekako obaveze i onako... Ja sam to nekako da snimu. Nisu, mislim, u zadnje vreme malo onako rekli se pojavljaju, zato što sam napravila neke prioritete i draži mi je nekako da ovaj, nekako ostale kući, porodica, potom sam potom. Radili i aranžeri sa vrlo
kažem, mislim, ulaganja su bila smiješna. Tako da, ne znam da možemo da poredimo uopšte kvalitet. Iako ja uopšte ne mislim da je, ponekad je manje više. Manje smere, pa nekada zna da, da potpuni je bolje nego presupada nešto. Da se radi o kraju. E, tako upravo to kraju govorim, da kažemo da to govori više od bilo čega. Čim se pesme sluša i dalje vraćaju, to ne može da nam... Ja, Zadane, pa i nisam ti stigla koja, da? Ne, nisam nikada nešto oko kulica. Gledajte, bili pitanje, za mene su to onako baš... Mora baš, da? Da, brate, ono, snima tvoja telefona. Na moje tatinu stranu, mog tatinu stranu, kao i Una.
I Simuna ima te plave oči koje su oči moga dede. Redko koje dete ima te oči, a sad ima plave. Prelepe su. Hvala. Hvala.